Aleksandar Lukač, reditelj, profesor, šta sve nije na York univerzitetu. Reci mi prvo, jako si zauzet bio ovog leta, puno si radio iako je bila pandemija. Da, iako je još uvek pandemija, barem po Yorku. Jeste, radio sam na Zoomu, srećom smo uspeli da prebacimo ove časove, iako su časovi glume, na, što bi rekli, online, odnosno na Zoom. I mogu ti reći da sam radio letos više nego preko cele godine. Imao sam 14 grupa glumaca, sve po 25, između 20-25 ljudi. I to su, Boga mi, bili časovi dva put nedeljno po 2,5 sata. Čekaj, kako to izgleda? To je kao ono ex katedra predavanja, si držao ili si radio... Ne, ne, sve je na, sve uživo, kao što evo sad ti i ja pričamo, s tim što imaš 25 učesnika, objasnim im lekciju, znaš šta treba da radimo. Srećom na Zoomu možeš ovo da napraviš onaj breakout rooms, znaš da ih ubaciš da rade scene po dvoje, troje, petoro, već kako hoćeš. Onda ih pustiš malo da se znaš da ne moraju da slušaju samo tebe, jer je to najdosadnije, vjerojatno da sediš kod kuće i da ti neko lupa gluposti po 3 sata. A dovijaju se, znaš, studenti se dovijaju, pa ti stave onaj screenshot, znaš, i svi onako kao stoje ovako, kao da su u nekom, ja gledam, vi, ovaj se nije pomakao ko onaj krokodil u Beogradu. Sećaš se onog krokodila u beogradskom zoološkom? Ja mislim su ga preparirali 65. i mi uvek ono bacaš novčiće, ne mrdaš čovek nigde. E tako i ovi moji studenti. A znaš što je bilo isto interesantno, što je po njih pobeglo, čak i se dosta vratilo u Kinu, za vreme časova, znaš, pošto su čekali ono da prođe, onda kad je ovde krenula panika, tamo se kao malo smirilo, počeli su da beže nazad kući. A, ko su studenti uglavnom su... A znaš šta, imaš ih, stvarno je, York je pogotovo i užasno internacionalno, ima strašno mnogo Kineza, ima Pakistanaca, Indijaca i tako dalje. Znaš šta je, to je Yorku velika prednost, pošto ubije ih 3 puta veću školarinu. Znaš, tako da oni jako lepo žive tih studenta, a oni su se razbežali po svetu, tako da sam imao studente, ono, znaš, uživo, samo što je, recimo, 2 u Pakistanu, 1 je u Indiji, iz Šri Lanke mi se neki javljao, iz Kine koliko voliš, čak sam imao iz Malezije, mislim, iz mesta gde, ono, znaš, stvarno nisam nikad ni znao da studenti dolaze na York. I svi su, znaš, vratili se kući i sednu lepo na ovaj internet i dobiju predavanje, vežbaju, rade monologe, rade scene, znaš, sve kao cool. Dobro, ti si ranije u toku normalne ove nastave koristio internet, koristio te nove medije. Pa ispričaj nam nešto o tim predstavama koje si radio interaktivno. Pa, radio sam, to je bila kao ideja koju sam ja svojatao kao moju, naravno, to nikad na internetu ne možeš da dokažeš nikada, ali bilo je interesantno jer sam ja radio političko pozorište na Glendon College-u koji je deo York Univerziteta i u okviru toga sam pokušavao da nekako napravim neki model po kome bi mogli da uključimo publiku u stvaranje predstave uživo dok predstava traje. I onda smo došli na to, pošto imam jako dobrog tehničkog direktora tamo koji zna sa IT specialiste, šta ja znam. On nam je omogućio, znaš, da idemo live na YouTube-u. Prvo je bio onaj neki Ustream, a to se svake godine menja, pa u svakom slučaju na kraju poslednju predstavu smo radili na YouTube-u direktno. I stvar je tu bila da su svi mogli da komentarišu i ljudi koji su gledali predstavu iz dvorane, iz Kanade, iz Srbije, imao sam uključivanje u predstavu zaista opet preko celog sveta. I tu je bila vrlo interesantna dinamika. Prvo što su mogli da komentarišu na dešavanje na sceni, što je bilo zanimljivo zato što su
tebe otkriješ tek koliko u stvari predstava nema nikakav ovaj značaj ni za koga, ni za glumci, za nas koji to režiramo. Jer po komentarima se vidi da i njih najviše interesovalo koliko je kratka neka suknja, ono kako mogu da, da ovaj nekako da se i tako dalje, a onda su počeli da mi stavljaju, pošto se sve to videlo na ovome, na YouTube-u, imali smo kao mali dodatni screen na kome si mogao da projektuješ sve te komentare, onda su počeli da stavljaju ove gifove, nek, mislim, to je čoveče bio cirkus živi, ali je najlepše, mislim, ja mislim da je, da je neka poenta napravljena zato što ovaj, cela poenta je bila u stvari da ne, fil, da ne primimo nikakav filter za te komentare, nego jednostavno pustiš da ljudi pričaju što hoće. Tu je bilo stvarno od koje kakvih prostakluka do nekakvih animiranih, ne znam, anime. Čekaj, to su bili ljudi iz celog sveta, ne, na, ne Srbi. Ma iz celog sveta, naravno. Znači, nije svojstveno samo Srbima da tako... Ne, čak je vrlo interesantno, milo, što se Srbi uglavnom, uglavnom držali politike, tako da kad bi videli nešto što im je bilo ovaj, offensive, što bi rekli ovde, odmah bi se uključili i počeli da protestuju, što naravno je vrlo ovaj, opet nama, nama svojstveno. Ali ne, ovo su bili ljudi, da li iz sale, da li, znaš, nekad i ne možeš ni da proveriš odakle to stiže. Bilo je zanimljivih razgovora, recimo neki Srbi iz Australije su se uvatili sa nekim Srbima iz Srbije u toku predstavi, počeli da raspravljaju Nešu Selimovića i koje što, i samo vidiš u onom četu, znaš, kao pa, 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 počinju poruke. Ljudi su je lepo ispričali, ovaj, znaš, nešto ih je u predstavi. Nije čak nije ništa bilo protiv predstave, nego su bili onako da, da li ih inspirisalo na neki dijalog. I onda, znaš, od jedan put dobiješ taj... A najljepše, najljepša je vremenska razlika tu, znaš, zato što mi, nama je predstava počinjela u 7 uveče, u Srbiji je bilo 1 ujutro, znači, onako, dosta je publike bilo pod gasom i onako su bili vrlo razgovorljivi. A onda, recimo, u Australiji je 1 u odnosno 7 ujutro ili u Kini ili već negde, tako da su ovi uz jutarnju kašicu, znaš, i sad imaš dva potpuno oprečna, znaš, ono, oprečne atmosfere. Čekaj, ima veze, znači, koja je predstava bila? To Calderon bio, ne? Bila su tri, u stvari, predstave. Jednu smo radili o, ovaj, kad je bio onaj Occupy pokret. To je bilo prvo. Radili smo adaptaciju, sam radio adaptaciju sa studentima o one čuvene predstave Mara Sad, koja je kod nas bila jako popularna, što ja znam. Ovaj, i to smo napravili baš kao da se predstava igra u parku, u centralnom parku. Napravili smo neke šatore, tako da izgledalo da ono ljudi spavaju tu i da se, ono, da policija utrčava, da ih bije i što ja znam. Vrlo smešno se ta, ta imidž zaponavlja u Americi već svake godine. Možemo da je uživamo. Ovaj, tako da je to bila jedna. Druga je bila o 100 godina početka Prvog svetskog rata. I onda je meni bilo interesantno da studenti napišu svoje male vinjete koje sam ja ono nekako kolektivno nazvao sećanje na, na neki događaj koji oni nemaju pojma, odnosno Prvi svetski rat ovde zaista u Kanadi ne znači mnogo, ono, ponekad onako se, se dosete, ovaj, ali nema onu vrstu, onu vrstu sećanja kolektivnog ili nekog kao što ima kod nas. Tako da je meni bilo interesantno da vidim prvo kako bi kako oni gledaju na Gavrila Principa, kako gledaju na atentat i tako dalje. Tako da smo napravili seriju vinjeta o tome i isto smo omogućili publici da, ovaj, da komentariše u isto. Dobre, je li Gavrilo Princip terorista ili borac za slobodu? Ja nisam dozvolio da ovaj ide u terorizam, nego je to bilo... Samo su napravili lutkarsku predstavu o tome, malu kao onako sa onim, znaš, isečcima i tako, i onda je Gavrilo pucao u ovoga, imao je pištolj, tako da je to bilo onako kao, znaš, jer ti počneš da se pitaš šta njima to znači uopšte,
razumeš ovde, šta studentima, takav neki događaj, znači, e sad, interesantan onaj drugi sloj, recimo što sam imao nekoliko Iranaca u predstavi koji su naravno pobegli iz Irana, imaju vrlo su politizovani u tom smislu, znaš, tako da su njihove, recimo, njihove adaptacije nekih kratkih priča i njihovi monolozi su bili fenomenalni u stvari. Jedan je dečko napravio monolog koji je zaista bio jako interesantan o tome kako se, znaš, sukob ono između nacija, između klanova, između porodice, unutar porodice, znaš, i samo ga je napravio onako jačim, jačim, jačim. A to sam puštali, ako se sećaš, bilo je pre par godina na YouTube i ona je verovatno još uvijek stoji, smrt one novinarke u Teheranu, koja leži na ovaj asfaltu, znaš, i krvio je. Tako da je baš bilo onako, preko tog mnoga je zaista bilo ovaj, jako impresivno. E sad, tu ti je sad divna stvar sa tim live uključenjima. U istom trenutku dok se to dešava, neki idiot je napisao pored, kaže, onda imaš i sukob sa svojom mačkom i nešto, znaš, krene da se zeza na tu temu. I ja rekao, evo ti, to je, kako se zove, rengenski snimak sveta. Znaš, ono, ti možeš da napraviš kako god hoćeš emotivnu scenu koja se tiče nečeg, znaš, smrti, ubistva, ono, masovnih smrti i tako dalje. Neko će da se nađe ko se zezne, kome je to smešno u tom trenutku i napravit će tu vrstu komentara. Ono što je meni, zato što ja najviše uvek volio Brehta u pozorištu, znaš, u tim kontrastima je što kad neko dao mi takvu odvratnost, istina ove scene u stvari se pojača. Znaš, zato što ti ne dozvoliš, znaš, publika ne može da se, kako da kažem, da omekša i da kaže, jao, to je sve tužno i da plače u tom trenutku ili da bude, ne znam, kolektivno tužno tih nekoliko sekundi i onda da izađe iz toga, nego takav neki idiot koji uleti u tu priču, te konstantno te opominje da bez obzira kako mi osetili tragediju, bez obzira na smrt nekih ljudi, to ne promeni sve. Sve to ostaje. Nije autentična pozorišna publika, ali ti radiš, da, ti se baviš i publikom, je li tako, u svom... Da, da, pa to i jeste, znaš, ti u stvari, znaš, mi smo ono godinama, kod nas je bilo u stvari jednostavno, kad pomisliš, kad kažem kod nas, govorim čak o Jugoslaviji, praviti političko pozorište, jer imaš bukvalno dve strane, imaš onu službenu, što bi rekla, komunističku stranu i njihov diskurs, i onda je vrlo lako napadati to, jer oni su prilično bili blatantni u svojim postavkama, tako da ti šta god kažeš protiv toga, već si dobio publiku na svojoj strani. Tako da sam ja imao te doživljaje i sa klasnim neprijateljem kad sam ga radio tamo krajem 80-ih i šta ja znam. Ali sad radim u jednoj potpuno drugoj situaciji, znaš, ti pogledaš koliko laži ima na socijalnim medijima, koliko... Znaš, tako da ti i kad uvučeš publiku u jednu priču, ti vrlo dobro znaš da imaš jako ograničen prostor da to uopšte da nešto kažeš tom predstavu. I da su ljudi mnogo manje podložni, manje veruju sad, ja mislim, pozorištu nego što su ranije verovali, u smislu da se užive, razumeš, jer je toliko drugih napada na njihov mozak da jednostavno, sve što kažeš i na sceni postaje užasno relativno, maltene u istom trenutku dok ga kažeš. Znaš što je vrlo teško? Ti se sad baviš, ne znam dok si stigao, si završio ovaj doktorat na temu... To, još je, to je građenje... Na temu... To ne... Kadar na Bojani. Da, kadar na Bojani, to sam to da kažem. Reci mi u tom kontekstu, gde je danas politički teatar, gde je političko pozorište danas u svetu, kad takav imaš predložak koji se ispravlja? Znaš šta, ja mislim da je političko pozorište, ti vidiš recimo šta se i kod nas desilo, ja, pošto stvarno teško pratiš taj, razumeš, taj diskurs opet kod nas, ti vidiš šta se desilo sa Torbicom,
čovjek koji bio u jednom trenutku, ne u jednom, nego u posljednjih ne znam koliko godina, najpopularniji, najbolje, kako da kažem, praćen reditelj s političkim konceptom, mlad čovjek, pun snage i tako dalje, koji je odlučio da nas napusti jer je negde shvatio da je to besmisleno, verovatno, razumeš? I to je meni bio užasan udarac, znači ti vidiš zaista mladog čoveka koji je ono ovenčan nagradama, slavom, radi u celom regionu i tako dalje i tako dalje, i jedan put vidiš da to, znaš, da, mislim, naravno, samoubistvo je vrlo kompleksan čin i ne treba ga onako pojednostavljati samo tim političkim, ali očigledno bilo da je on imao vrlo jako mišljenje o tome šta se dešava kod nas i koliko uopšte pozorište ima smisla i tako dalje. Tako da, znaš, da smo mi sad verovatno u jednoj fazi da shvatamo koliko je svet postao komplikovaniji, koliko scena teže može da ga obuhvati, razumeš, da uopšte priča o tome. Tako da su to za mlade pozorišne radnike i umetnike veliki izazovi, znaš, to je potpuno drugačije od onoga u čemu sam ja odrastao i moja generacija, znaš, mi smo imali, opet kažem, koliko god je bio strah od cenzure i ne znam, mislim, mi smo prolazili kroz koješta i napade i onda smišljene napade na u štampi i tako dalje. Ovo je sad mnogo, mnogo, mnogo komplikovanije. Imaš mnogo više ljudi koji jednostavno, kao vidiš šta se u Srbiji dešava, koji misle da je sve odlično i da nema razloga da se pravi politička stavka ili politička politički komentar ili politička predstava zato što je sve okej. Tako da, mislim, znaš, ima ljudi koji zaista, i u pozorištu, koji verovatno zaista tako misle ili se ponašaju da tako misle. Dobro, da apsolvujemo to zlatno doba u Srbiji. Reci mi, kako ti vidiš svetsku scenu? Da li je to pozorište? Misliš ovo što se dešava... To se dešava u svetu. Da li su tu neke uloge, da li, i ko je reditelj, da li imaš osjećaj da neko to režira? Ba, neko verovatno to režira. I znaš šta, ja sam fascinantni u stvari koliko se taj... Znaš, mi smo uvijek imali neki podložak dobro i zlo, znaš, u pozorištu. Ili si imao neke vrlo tako interesantne i pojednostavljene podele tog nekog diskursa, šta je, zašto se treba boriti i tako dalje. Sada je to potpuno mislim, čim se pojavilo ono da je fake news, da je sve fake news, ti razumeš, ti gledaš ljude, ja sam se posuđao sa jako mnogo mojih prijatelja na raznim socijalnim medijima koji pljušte takve gluposti od kojih se meni kosa diže na glavi, a oni mi stalno govore, brale, ne razumeš, ima... Znaš, ima tu neka konspiracija. Što ne znaš. Da, što ja ne znam, i ja gledam neko je, ovo je stvarno, ovo je pampas. Pa mislim, počeš od maski glupih do, znaš, ono, do da li je epidemija izmišljena, da li, znaš, mislim, neke stvari koje su zaista onako normalnom čoveku, barem tako sebe smatram, potpuno jasne, ne znam o čemu se radi, razumeš, vidiš ljude, ne, to je sve laž, niko nije umro od COVID-a, znaš, malo ih je i umrlo, znaš, onako, mislim, meni lično su tri prijatelja zaglavilo od toga, jedan čovjek je umro, drugi, ne znam, evo i moje kolege iz pozorišta, mjesec dana na respiratorima, verovatno lažu da bi ubedili ljude da uzmu vakcinu. Mislim, znaš, sede u našoj bolnici mjesec dana i dišu na škrge i kao jebi ga da nekog zeznemo. Mislim, potpuno sulude stvari. Kad počneš od toga, pa onda počneš da gledaš ovo urnisanje sa Black Lives Matter, pa ne znam, sa... Znaš, onda vidiš iste ljude, recimo, to je totalna šizofrenija. Vidiš ljude koji postavljaju slike i naše, nažalost, koji su potpuno rasistički nastrojeni,
i pljuju Black Lives Matter, a onda pokazuju kako Crnogorci biju Srbe u Budvi, recimo, i ista fotografija, čovjek kleči na, znaš, samo što je ovo srpski, srpska glava, ovo je crnačka glava, pa je naravno mnogo manje bitna, pošto ove budale su vežbali isti ovi NATO policajci. I sad, za jedne treba da mi bude žao, za druge, kao da, tako im i treba, razumeš? Mislim, to je šizofreno. I ako je policijska brutalnost pogrešna, onda je pogrešna svuda, razumeš? Ili ako je loša, onda je loša svuda, znaš? Međutim, mi sad pokušam, gledam to neko vrlo, kako da ti kažem, čudno, pokušavanje da se rasplete to, znaš, pa ovo je loše, ovo je dobro, a ista je fotografija. Znaš, mislim, potpuno ista kompozicija, sve tip u oklopu, bukvalno, znaš, policajac sedi, e sad bije jadne Srbe u Budvi, mislim, što je isto loše, uopšte ne govorim da je to dobra stvar, znaš, ali kao, onda treba, ali ovo je okej u Americi, razumeš? Mislim, vrlo, to je sad jedna nevjerovatna nastavka haos totalni i u percepciji i u pokušavanju da se tako neka stvar, kontekst, znaš, da se nađe kontekst tome, da šta je mera sad ispravnosti, pravde i tako dalje i tako dalje. A onda, naravno, znaš, evo gledam, recimo, imam jednog druga, neću da spominjem imena u Srbiji, koji je vrlo popularan sveštenik, znaš, sad vidim njegove na Facebooku postavke o ovom novom spomeniku koji treba da se digne pred bivšom železničkom stanicom. I onda, da li stoji na žiru ili je to ili je to šlep? A ona statua je 23 metra, čovječe. Pa to je, znaš, i onda koliko je to, a da li bi bila bolja i jača statua i patriotskija da je 43 metra, razumeš? Mislim, da je, kako meriš to, znaš, kako meriš da je taj konj... Pa to veličinu. Pa to, razumeš, mislim, jer kod nas je očigledno postalo to najjednostavnije da ti izmeriš, znaš, koliko metala i da te to... Da se Beograd uskoro da liči na Skoplje. Pa ja vidim da je u Skoplju već ima, je li to car Dušan, šta on ima? To nisam ni znao dok nisam vidio to i to. Ja da se takmičim u tim. Ali to su apsolutne vrednosti, šta ti vredi sve, znaš, kad i poznavanje istorije i nepoznavanje istorije, onda vidiš tako ogromnu gromadu. Reci mi, šta je ta slika iza tebe? Da, pa to je taj majmun, kako se zove, majmun u odori, razumeš, to je Cijuhan, bivši naš slikar, Slovenac, sad više nije, naravno, ali umro čovjek, tako da ne možem ni jedni ni drugi više da ga svetamo, tu je srećan, valjda. Dobro, šta si mi onda rekao za političko pozorište? Da li je moguće u današnjem svetu? Ja lično mislim da je u onoj formi u kojoj smo mi to, znači pre 30 godina pravili i radili, mislim da je potpuno, da je to pozorište potpuno i odavno završeno, to više nema šta da se radi. Znaš čemu se radi? Ja sam uvijek govorio, čak i onda kad sam imao te zabrane svojih predstava, ja sam samo shvatio već sa sledećom predstavom da mi njih, u stvari njih, te naše protivnike političke, u suštini pelcujemo, odnosno da im dajemo vakcinu protiv sledeće predstave. Jer oni bi se redovno, glupavi kako su bili i onako uskogrudi, bi se zaletali i počeli da zabranjuju, da zatvaraju ljude, da preti šta ja znam, a kako se naš sistem olabiljava, kako se to zove, ja mislim da su ispadali sve gluplji i gluplji u tom nastojenju da zatvore ili da zabrani i tako dalje. Tako da već sa sledećom predstavom, znam kad sam radio sa tom svojom grupom, mi smo radili neku predstavu Tri sestre 100 godina posle, koja se dešavala baš na početku našeg građanskog rata, tamo negde 1991. i 1992.
I bila je potpuno o tome, bila je potpuno o raspadu sistema, na kraju su ovi klinci bili ono, zvani u vojsku, bila ono, mobilizacija i tako. Time se završavala predstava. Oni su na to reagovali odjedanput, koliko god ih je prethodna predstava iziritirala i dovodili su nam cenzuru i šta znam. Mali, samo napiše lošu kritiku, sve je okej, okay, kao i onda neće niko da gleda. I, mislim, dosetili se, potpuno su se emancipovali, a mi smo i dalje koristili stare oružje. Tako da ja imam utisak da mi, umjetnici koji se bave tom političkim pozorištem, kaskamo stalno za cenzurom, u suštini da ih... Mi njih ne iznenađujemo novim, ovaj, kako da ti kažem, novim sadržajem, nego smo ih jednostavno pripremili na to što imamo i znamo i onda oni postaju stvari veći znalci scene, jer potpuno shvate kolika je, koliko su dometi scene, razumeš, ili kolike su limitacije tu, tako da vrlo se lepo ponašaju u tome. Tako da ja mislim, opet da se vratim na Torbicu, mislim da je i tu negde da je prepoznao negde da je svet postao daleko ciničniji i da je mnogo teže napraviti političku, bilo kakav politički iskaz kroz pozorište. U principu šta se desi, ti jednostavno govoriš ljudima koji već znaju šta hoćeš da kažeš, tako da je, mislim, to besmisleno. Projekt je mrtav. Da, i mrtav je ljudi koji ne veruju to što ćeš da kažeš, nemaju nikakvu želju da uđu u pozorište. Razumeš, mislim, tu je, ja sam čak i ovde, dok sam radio sam pre nekoliko godina predstavu eutanazije, koja je isto politički, možda se, i to je bilo pre nego što je ovde dozvoljena, taman godinu dana pre, i bio je neki fantastičan komad jednog engleskog pisca i predstava je zagovarala eutanaziju u datoj situaciji i tako dalje. Na predstavu je došlo 5 ljudi. Čim su čuli o čemu je, bio je maj mesec posle debele zime i kao, ma daj čoveče, ću da sedim napolje, pijem pivce. Znaš, u Kanadi imamo kratak taj period, ako možeš da sediš u bašti, da uživaš, što sedim tamo da me ti maltretiraš sa tvojim eutanazijom, tamo neka mlada žena umire, majka moli da je se ubije, odnosno da je se dozvoli da uzme pilule i da nestane svog sveta, ma ko te šiše, to interese, hoću neku zabavu i ono, znaš, hoću da budem na telefonu 3 minuta i da gledam mace kako padaju sa drveća, jer je to mnogo smešnije. Tako da je tu kraj priče, razumeš, mislim, to je... Koliko god je predstava dobila i dobre, mislim, to nema veze. I ovi glumci su bili zaista sjajni, ima se jednu odličnu kanadsku ekipu. Neće ljudi jednostavno neće da gledaju to, razumeš. Previše te podseća na tvoju ličnu odgovornost da uradiš nešto. I onda, znaš, to je sad, već postane odmah pitanje ko si ti da mi to govoriš, znaš, sad se neki glupavi pozorišni umetnici mi objašnjavaju kako da živim život i tako dalje, znaš, tako da je to, mislim da je tu sad veliki izazov kako uopšte nastaviti s političkim pozorištem. Dobro, specifično je vreme sad u kome smo, a da li imaš neke planove da neku predstavu radiš ili da li... Pa znaš šta, bio sam pred sam, čak sam već imao i kartu, trebao sam da radim u Kragujevcu u pozorištu Joakim Vujić i to je bilo vrlo interesantan koncept. Oni su pravili sezonu svojih najuspeha. Trebao sam da radim u Kragujevcu prošlog aprila, znači pre 6 meseci. Oni su imali sezonu kao svojih, ne obnova, nego jednostavno su hteli da ponovo rade tekste koji su im bili najuspešniji. Ja sam tamo radio, pre mnogo godina sam radio Selenićevog Ruženje naroda,
jako je izuzetno dobar tekst i, i imali smo jako mnogo uspeha i za pozorište kao što je Kragujevac. Mislim da je predstava bila na repertuaru 12 godina, što je onako zaista jako dug period. Čak i za beogradske predstave, ako nisu Buba, naravno. Tako da je, da su oni želeli to, a veliki opet izazov bio to što je više od pola tih glumaca nije, nažalost, više među nama. Tako da je trebalo to napraviti sa novom, sa novom ekipom i na neki način osvežiti tekst i predstavu, jer se mnogo stvari promenilo od onda. Tako da je meni bio to ono glavni, počeo sam da razmišljam kako ta predstava koja je imala, jer je to bio, sve se dešavalo u političkom zatvoru kasnih 40 godina, znači tu su bili zatvoreni četnici, informbirovci, sveštenici i tako dalje. I tu je jedna odlična onako rasprava o srpskoj naciji, o lojalnosti, ono, ko je šta radio za vreme rata i tako dalje. To je Selem zaista izvanredno spakovao. E sad, naravno, bilo bi jako interesantno videti tu predstavu u jednom potpuno drugom nekomunističkom kontekstu. Ti vidiš pogotovo u Kragujevcu, ono, daju se imena ulicama, četničkim vojvodama i tako dalje, znači nešto što je bilo potpuno u ono vreme kad smo mi radili predstavu, nisam mogao ni da zamisliš da će se tako nešto desiti, se sada u tih poslednjih 30 godina promenilo. Bilo bi interesantno videti kako ta predstava funkcioniše danas, kako taj tekst, jer on je vrhunski intelektualac bio i to je zaista jedan sjajan tekst, to je radio i Mijač kod nas u Jugoslovenskom dramskom, nekoliko raznih verzija je bilo u srpskim pozorištima. Tako da je to bila, nažalost, je propalo zbog, i to srećom nisam odletao jer bi još uvek sedeo, ovaj bi intervju imali iz Kragujevca. ne znam samo šta bi radio. Možda bi opet predavao, pošto imam Zoom. Tako da ne znam, to smo odložili do sledećeg do sledećeg proleća, daj Bože da se ovo se završi do tad. A u međuvremenu radim jedan izuzetno interesantan komad, to jest radim na njemu sa našim kanadsko-srpskim piscem, s kojim sam čak išao na Sterinu s njegovom predstavom pre par godina, koja je bila, on uglavnom uvek radi o našoj emigraciji predstave. I to je komad koji priča jednu izuzetno interesantnu priču o jednom našem čoveku koji je započeo svoju karijeru političku u Mađarskoj revoluciji, pa je bežao iz Mađarske, pa su ga žandari hapsili po Srbiji, pa je pobegao u Kanadu, pa je u Kanadi izdavao, što je sve istina, čovjek izdavao neke novine političke u Kanadi, u međuvremenu je uhapšen što je štancao lažnu lov. Tako da je bio onako survivor, što bi rekli, znaš, koji se posle našao u španskom građanskom ratu, čak je navodno i vozio Hemingwaya u jednom trenutku za vreme, pošto je bio već tad stariji za neke ono borbe i tako dalje. Onda se vratio u Kanadu, onda se vratio posle u Jugoslaviju i postoje čak i član federacije, koliko ja znam, i završio je karijeru kao direktor Laste. Čini mi se Laste ili onog Asa, jedno od ovih čak započeo tu firmu. Tako da je imao jedan neverovatan ono, proces životni. I mislim da je Milan Mračić, koji je pisac, napisao jedan izuzetno interesantan, tako epski komad koji prati njegovu priču. I mi radimo trenutno sa Srpskim narodnim pozorištem u Novom Sadu sad naravno sve opet stalo zbog ovoga virusa, ali na toj adaptaciji da se to negde sledeća sezona ili već kad bude moglo da se taj komad postavi. Tako da, a to sam radio sa, ti znaš, moju kompaniju ovde, 10 Lukačan,
Pa smo mi radili, pomagali smo Mračeću sa tim javnim čitanjem komada na Zoomu opet da čovek čuje kako to zvuči i tako dalje. Sad u nedelju radimo čitanje sa jednom kompanijom američkom, ne američkom, iz Vancouvera zapravo, tako da će da bude čitanje i na engleskom. I tako, mislim, tu ima raznih dobrih momenata. Dobro, pomenuo si to 10 slukačem. Kako je ti iskustvo sa materima ovde? Znaš kako, mi smo se jako dobro zezali s tim, napravili smo nekoliko, ja mislim, vrlo uspešnih predstava. Oni su glumci koji su već uglavnom svi prošli nekoliko predstava pre nego što sam i ja se uključio u tu grupu. Pa smo onda, naravno, kao što kod nas uvek biva, taj sastav grupe se uvek je fluidan, što bi rekli, i fleksibilan. Ali jako lepo smo i uspeli smo čak u par poslednjih godina da se onako malo i raspištaljimo, pa smo išli van, išli smo u Otavu na onaj naš festival tamo, išli smo u veću, to širu okolinu Toronta i tako dalje. I imali smo razne planove da ove godine čak proširimo to, trebalo je na proleće da idemo opet u Otavu i u Hamilton i već ne znam gde. Nažalost, to se sad sve blokirao. Tako da svi onako čekamo kad će... Nama je obično premijera bila u novembru, u onom Paper Mill pozorištu, koje je sjajno u stvari za nas. Ali sad sve, opet ti kažem, to je sad veliko. Vidim da u Srbiji otvaraju pozorišta, to naravno koliko će da traje i s kojim, kako se to zove, predostrožnostima, ne znam dokle će da traju, ali naravno već je počela panika oko toga da čim krene drugi talas ili treći ili već koji, da će odmah da ponovo zatvore pozorište i da im skinu plate na 60%, tako da ovde valjda nećemo da napravimo tu glupost da krenemo odmah u produkciju, znači treba da čekamo vakcinu ili neki lek ili nešto. Ali živi smo, eto kažem ti, čitali smo pre par nedelja tekst o tom našem kako se zove, velikanu preživljavanja i nadam se da ćemo i dalje, i treba još jednom da pročitamo, pa ćemo da vidimo šta ćemo da radimo za sledeću sezonu. Dobro, hvala ti na ovom razgovoru, hvala ti na vremenu koji se odvojio. Hvala tebi na slušanju.